Za sada imamo 35 učenika, to su 4 različita smera. Medicinska sestra, tehničar, medicinska sestra, vaspitač, laboratorijski tehničar i farmaceutski tehničar. Deca su podeljena u malim grupama, tako da se radi u malim grupama, što je jako dobro. Za sada deca su zadovoljna, profesori su zadovoljni, angažovali smo profesore koji su, da kažem, iskusni, koji rade već dugi niz godina u drugim školama. Za sada informacije povratne neke i što se tiče profesora, odnosno dece koje su dali informaciju profesorima i profesori deci, svi su zadovoljni i generalno za sada sve funkcioniše kako treba. Nastava je uvek u prvoj smeni od 9 do 15 časova, odvija se gore u prostorima naše škole, tako da je sve, da kažem, za sada kako treba. U prvoj godini je praksa se obavlja u okviru škole, nije to samo u našoj školi, to je na nivou cele Srbije, uvek je u prvoj godini praksa u okviru škole. Mi smo već sredili laboratoriju, opremamo i sada u toku ove nedelje učionicu za prvu pomoć i zdravstvenu negu. Nabavili smo, da kažem, te sve potrebne rekvizite i praksa će biti obavljena u vidu blok nastave već početkom novembra i za sada, da kažem, da se spremamo, 90 i nešto posto je već sve spremno, a evo sad neke detalje, da kažem, da završavamo oko toga, oko prostorija.